Dobar dan, moje ime je Bojan i ja predstavljam H2 dekarbonizaciju. U prethodnim snimcima pokazali smo vam šta je to H2 dekarbonizacija, kako ona utiče na novi tehnički pregled, ukratko kako se vrši tretman H2 dekarbonizacije i kako H2 dekarbonizacija utiče na izduvne gasove. Više o tome kako utiče na izduvne gasove, to ću vam pokazati u narednim snimcima. Ono do sada je bilo samo ukratko. Danas bih želeo da vam pokažem nešto novo, a to je H2 servis. H2 servis osnovan je od strane kreatora H2 tehnologije kako bi na prvom mestu pružao usluge edukacije, obuke i showrooma u kojem se potencijalni partneri, klijenti, serviseri, entuzijasti i vozači mogu iz prve ruke upoznati sa H2 dekarbonizacijom. U H2 servisu pružamo vam potpuno automatizovan postupak H2 dekarbonizacije svih vozila, poput motora, automobila, lakih teretnih vozila, bez obzira na tip motora, bez obzira na kubikažu i na snagu vozila. Naša preporuka jeste da iskoristite premium paket, to je paket u kojem nudimo sve naše usluge, to je dekarbonizacija, merenje izduvnih gasova pre i posle tretmana, Autel, kompjuterska dijagnostika i naravno štampanje izveštaja o izvršenom tretmanu. Usluge dekarbonizacije za radne mašine, poljoprivredne mašine, teretna vozila i autobuse vršimo u vidu izlaska na teren sa našim mobilnim jedinicama. Pozivamo sve zainteresovane, sve servisere, sve šefove voznih parkova da dođu u naš showroom da se upoznaju sa H2 tehnologijom, a takođe po potrebi možemo organizovati i promociju H2 tehnologije na vašoj adresi. Usluge merenja izduvnih gasova ranije ste mogli obaviti na bilo kojem tehničkom pregledu. Danas, usled promena u zakonu oko izvođenja tehničkih pregleda, to je faktički nemoguće. Danas usluge merenja izduvnih gasova možete obaviti u nekim veoma retkim servisima. Među njima mi smo jedan od servisa koji nudi usluge merenja izduvnih gasova. Kako za dizele, tako za benzince. Znači, kod nas možete izmeriti vaše izduvne gasove van tehničkog pregleda. Ukoliko želite, uz dekarbonizaciju nudimo vam i izveštaj o izvršenom tretmanu u kome piše sve šta je se dešavalo na tretmanu, koji su bili parametri, koji su bili uslovi i koji su bili rezultati samog tretmana. Pored usluga dekarbonizacije, nudimo i uslugu Autel kompjuterske dijagnostike, iščitavanje grešaka, štampanje izveštaja o greškama, brisanje grešaka, što može biti veoma korisno kod dijagnostifikovanja određenih kvarova na vašem automobilu. Za sve zainteresovane, lokacija našeg servisa jeste u Sremskoj Kamenici, Karađorđeva 27, odmah nadomak Novog Sada, u sklopu tehničkog pregleda Triumf 021.